Ranijih godina uglavnom nismo razmišljali gde ćemo gledati filmove, u većini slučajeva to je bila letnja pozornica, sinoć svečano otvaranje u kongresnoj sali Velike terase, a gde ćemo večeras? Direktor festivala Radoslav Zelenović ili gospodin Tatić? Pretpostavljam da će odluka biti doneta tek kasnije tokom dana. Morat ćemo da sačekamo eto, najnoviju prognozu, da nam satelit javi šta će bude. Donećemo do 4-5 bi trebali da donesemo odluku gde će biti večerašnje projekcije. Nadamo se svi naravno na letnjoj pozornici, ali ne smemo prosto da rizikujemo ako bude takva situacija da nam se publika ne smrzne i ne pokisne. Ići ćemo na ovu opciju koja je bila i sinoć. Dakle, sala gore na velikoj terasi. Nadam se da mi je bilo prijatno sinoć na otvaranju i na prve dve projekcije. Pretpostavljam da je ovo pitanje povlači za sobom pitanje infrastrukture na Paliću, koja je bolna tačka svih ovih godina. Nadamo se da u dogledno vreme bi taj problem mogao biti rešen i da osposobimo gore salu i da po toplom vremenu možemo da pravimo projekcije i da premestimo neke programe gore, ali ovo samo pokazuje da jednostavno festival je prevazišao okvire i Subotice i Palića po svom kvalitetu i pre svega po značaju gostiju i po programima. Tako da bi bilo jako dobro da imamo i kvalitetne infrastrukturne uslove, da tokom čitavog dana na Paliću možemo organizovati program, da ljude zadržimo na Paliću što duže, naravno ne bi izostavili ni Suboticu u svim mogućim varijantama, ali fokus je ipak na Paliću i nadam se da ćemo imati priliku da u narednim godinama gledamo filmove od jutra do mraka. Hvala gospodinu Tatiću. Sunce se promaja kroz oblake, a večeras ponesete kišobrane i da se zahvalimo našem sponzoru na istima. Gospodine Zelenoviću, ovo je 23. festival na Paliću. Čini se da smo se često do sada, ne mogu da kažem branili, nego izlazili u javnost sa konstatacijom da organizujemo festival za manje sredstava nego prošle godine. Imali i postojali linija ispod koje ne treba ići, ispod koje ne možemo ići? Ne treba mnogo mudrovati oko finansiranja ovog festivala. Dovoljna je činjenica da pre 5 godina ovaj festival imao budžet od 420.000 evra, da će ove godine uz mnogo sreće imati 200.000 evra, a da se u strukturi festivala ništa nije promenilo. Šta više, filmova je više, programa je više, gostiju je više, dvorana kojima je potrebna nova tehnika je mnogo više. Znači, ono što je se desilo festivalu, što se desilo kinematografiji generalno, a to je zamena formata sa 35 na DCP i druge digitalne formate, to je trebalo preživeti uz sve ono kao jedan veliki gubitnik tranzicije, a to su pre svega bioskopi. Oni su gubitnici zbog toga što mnoge sredine nisu bile u prilici u situaciju da odvoje ta značajna sredstva, s jedne strane da se renoviraju bioskopi i s druge strane da se promeni tehnika. Dakle, to su dve otežavajuće okolnosti koje su učinile to da mi danas imamo situaciju sa bioskopima kakvu imamo. Da je bilo po nekima koji odlučuju o tome šta, kako, kome u kulturi i tako dalje, i ovde u gradu i šire, kako se to kaže, ovaj festival bi do sad nestao bar 5 puta. Srećom bilo je onih drugih, što reče gospodin Zajdan, tvrdoglavih, a takvi su kinematografije očito jako potrebni, da su učinili sve da ovaj festival ne samo ostane i opstane, već da poprimi razmere od kojih se ja lično sada plašim. Plašim se zbog toga što je festival dostigao jednu granicu kada mora da se ozbiljno razgovara da li i u ovim gabaritima i ovakav festival nama treba.
kažem nama, mislim kao društvu, nama koji organizujemo festival, znamo već 25 godina da nam treba. To govorim zbog toga što ne možemo da gledamo ni u bok, ni u pasu. U oktobru mesecu, u septembru mesecu, kada krenemo novi festival da radimo, da li ćemo mi do kraja festivala biti u minusu 6, 8 ili ne znam koliko miliona dinara i da li ćemo morati u poslednjem času da otkazujemo i filmove i ljude. To kakav je festival, šta se na njemu dešava, vi ćete vidjeti ovih dana, a znate to i svih ovih godina. Za vašu informaciju, priprema Narodnog festivala je počela dan pre početka ovog festivala. Prvi put sa 25 godina koliko sam kao osnivač i direktor ovog festivala u Subotici, ja sam imao zadovoljstvo da se sretnem sa gradskim sekretarom za kulturu. Čija je to bruka i sramota, neću ja da procenjujem, ali je to istina. Da za 25 godina nikad nisam sreo čoveka u gradu Subotici koji se bavi kulturom. Vrlo ljubazna gospođa Miroslava Babić, koja je zadužena u gradskom veću za kulturu, je zakazala sastanak, gde smo Miša, Ilija i ja na sastanku objasnili ovo što sam vam malo čas govorio, šta nam je ideja sa festivalom, šta mi hoćemo od festivala, i sinoć smo u razgovoru sa gradonačelnikom i zamenikom pokrajinskog sekretara imali ozbiljne razgovore koji se odnose pre svega na temu da se vrati status Paličkom festivalu koje je funkcionisao u okviru protokola Republike, Pokrajini, Grada. Tačno se znalo šta Republika, Pokrajini, Grad treba da urade tokom godine i koja su to sredstva da bi festival mogao normalno da funkcioniše. Svi su rekli da da, to mora da se uradi i da to treba da se uradi. Mislim da smo na vreme počeli da pritiskamo ljude iz struktura koje odlučuju o tome, jer to je jedina šansa za festival. Izvesnost u septembru je nešto što garantuje da će festivala biti i da će biti u obliku kako smo mi zamislili. Gospodin Zajdel je u svojoj skromnosti odbio da komentariše način na koji je Nena rekla i na koji smo mi shvatili njegov sinoćni govor, a ja kažem, to je ovogodišnji manifest, filmski manifest našeg festivala. Radio sam stotine festivala u životu, ja nikad ništa nisam slično doživeo kao na sinoćnom otvaranju. Ovacija koju je dobio Šijan i govor koji je održao gospodin Zajdel. U tom govoru je rečeno sve. Ako ima pameti i ako se budemo češće, mi ćemo njegov kompletan govor staviti na naš sajt, mislim da bismo svi ponekada morali da se vratimo kao dobrom književnom delu i da ponovo pročitamo taj govor. Jako sam sretan i jako sam zahvalan što je gospodin Zajdel došao. Jako sam sretan i jako sam zahvalan što je Šiki danas bio i juče bio sa nama i što je publika u Subotici pokazala svoju ogromnu ljubav koju ima za Šijana i za njegove filmove, koje on naravno uvek i višestruko svih ovih decenija zasluživao. Kada govorim za tome da smo počeli da se razmišlja o idućem festivalu, sinoćna iznuđena projekcija u prostoru iznad nas nam je pokazala da naše zalaganje, naše insistiranje svih ovih godina da ovo postane festivalski centar je bilo sasvim ispravno. Ali je sasvim neverovatno da neko napravi ovakav centar i da napravi sve ovo što napravi, samo zaboravi da napravi klimu. Valjda računa stalno će biti 15 stepeni. Da ćemo da otvorimo prozor, pa neće trebati klima. Klima treba svugde. I ta sala u punoj klimatizaciji, kako mi mislimo da ona treba da izgleda, je ono što će nam omogućiti da iduće godine ovde se preseli najveći broj programa i danas mi Miša, Vito i ja razgovarali o tome da druga projekcija sa letnje pozornice pređe u ovu dvoranu. Jer bi bilo svim udobnije, lakše, nema publike da se razumemo od 1200 ljudi, ne gleda u principu drugi film, ne zato što su loši filmovi, što slabi filmovi,
kasno je, treba se vratiti u grad i tako dalje, a Miša i hladno je. Što reče Miša, za drugu projekciju napravi neku panoramu, nešto što se radi u svetu, nešto što će možda više zanimati mlađu i neku drugu publiku. Znači, govorim vam to zbog toga, dakle, mi idući festival već radimo uveliko. I verujte mi, samo tako i nikako drugčije ne mogu da se rade festivali. U fantastičnom tekstu danas Ivan u našim novinama, novinarke danas govori o toga da nema light motiva evropski san. Ono što je bilo, kako smo mi doživljavali festival prošle godine. Pa nema ga zbog toga što se sve vreme trudimo da ne postane evropska mora. Jer filmovi koji se prikazuju na ovim festivali su sve, samo ne evropski san. Taj evropski san se čas poslao ovde negde, na 3-4 km odavde pretvorio u evropsku moru. Veoma sam ponosan što je film koji je takav kakav jeste sinoć otvorio naš festival i nije moje da govori na početku o tome, ali niko nije umro od skromnosti, neću ni ja. Mislim da je ovaj godin imamo jedan jako, jako dobar festival i zbog toga svi moramo, ako ništa drugo, bar da budemo zadovoljni. Hvala vam veliko. Kako ćemo filmove još gledati? Vidjet ćemo narednih dana, a za to su odgovorni programski direktor Miroslav Mogorović i selektor Petar Mitrić. Grešim li ukoliko mislim da smo ranije mi kao festival jurili filmove, a sada negde filmovi jure nas kao festival? Da, to je neka nova stvar i da kažemo nešto što se dogodilo u Palickom festivalu pre čini mi se nekih 5 godina. Zato što ima nekoliko realnih problema. Jedan problema je što uopšte ovaj naš region realno nije tržište uopšte za velike world salese i vlasnike prava, zato što vi praktično ovde nemate mnogo ni bioskopske sala, nemate ni mnogo festivala koji se bave atraktivnim kinematografijama, tako da nekako vremenom neki festivali su isplivali i pojavila se ta stvar da stvarno premijere praviti u ovim krajevima u našem regionu postalo izuzetno važno. Meni je drago da je Palić jedna od tih mesta i jedna od tačaka i meni je baš film koji je trebao da bude prikazan na Paliću, a zapravo je bio jedan lep intervju u Kanu ove godine. Ima svaki dan izlazi market, to je neko izdanje, kanski market, gde najznačajniji ljudi iz sveta industrije govore o tome šta se dešava trenutno na evropskoj sceni. I na pitanje jednog francuskog producenta, ime mu je Jean Defore, koji inače dolazio na Palić, pitali su ga osim Kanskog festivala, koji festivali su značajni za posao. I onda je on rekao da njegov najdraži festival je svakako Palićki festival i stavlja ga ispred i Kanskog festivala, prvenstveno zbog atmosfere, ljudi i, da kažemo, okruženja. Dakle, tu što je nama bilo stvarno, mislim, mi smo realno i mala zemlja i mali grad, tako da se pojavite na nekoj naslovnoj strani tako važnog magazina u sred najvažnijeg filmskog događaja i da budete u prvom planu, to je stvarno bilo značajno. Ja, da kažem, to je negde ujedno i odgovor na ovo pitanje, tako da ljudi vole da dolaze na Palić, autori vole da dolaze na Palić. Često nam se dešavalo da, na primer, Dietrich Brugemann je svoje vremeno kada smo ga sreli na Berlinu, teško mu je prići kao čoveku koji ima film u takmičarskom programu. On je prvo prileteo nama i pitao, evo sad imam film, kad mogu na Palić, hoćemo moći da ga prikažem na Palić. Tako da, ta neka stvar da se i sami autori neguju, počeši od programa Mladi duh Evrope, pa kasnije dolaze u paralele sudare, takmičarski program ili bilo koji drugi, dovoljno govori o tome da valjda ove 23 godine i tekako imaju smisla. Te isti Brugemann je prošle godine peške prešao granicu između Mađarske i Srbije da bi stigao na ceremoniju zatvaranja festivala i dodelu nagrada. Gospodine Mogoroviću, festival ove godine ima 103 filma u 13 programa. Jedan od novih programa je Eye to Eye, gde će još jedan žiri raditi ocenjivati filmove. Da podsjetimo da se deo programa festivala prikazuje i u Beogradu. Je li ovo maksimum koji festival može da ponudi? Treba li proširivati program više? Sve dok ima publike treba, a kad nema publike onda napraviš publiku. To je negde ono što radimo zadnjih 20 godina.
odnosno 23 godine ovde na Paliću i stvarno je veliko zadovoljstvo kada si siguran da za neke filmove koji su na ivici subverzivnosti, a uglavnom su u takmičarskom programu, si spreman da riziku, uslovno rečeno rizikuješ i da to ponudiš subotičkoj publici, onda imaš zadovoljstvo da dođe to 300, 400, 500, 700, 800 ljudi i gleda te filmove. Došli smo do infrastrukturnih limita, to je ovo što smo pričali, ali s druge strane bilo je predivno opet osetiti onaj entuzijazam koji smo imali, ne znam, negde 90-ih, pa početkom 2000-ih, da pokušavaš da nađeš nešto i da u stvari u toku festivala gradiš sledeći. To nam se dogodilo, ili uslovno rečeno silom prilika, zbog ovih vremenskih situacije smo bili prinuđeni da razmišljamo o rešenju i zahvaljujem se timu otvorenog univerziteta koji je to na svojim nejakim plećima ovaj put izneo. To Goran Dragaš, tehnički direktor, Imre, Ekrem, Ivona, Martina, Vlaša, svi su poginuli, izvinjam se svakome koga sam zaboravio, ali nema nas toliko mnogo i stvarno su napravili čudo u pripremi, onda u čistom džezu od improvizacije juče, koji je delovao kao da to sve ima neki smisao i evo sad opet ginemo da osposobimo i letnju pozornicu da bi večeras bilo kako treba, tako da veliko je zadovoljstvo naš na sve to, imati nove programe, nove goste, imati najbolji program ikada, nikada ne niste čuli da kažem takvu stvar, ali ovo je potpuno sam, kad je Rale kaže da se uplašio i ja sam se uplašio, jednostavno činjenica da ti sad imaš program glavni takmičarski u kome se ponovo takmiče filmovi sa Kana na Paliću, što omogućava možda remodeliranje nagrada i sve to, to vam se nikada do sada nije događalo zbilje. I ovo više nije program samo za Suboticu, ovo je program za Srbiju pa i region, mi smo grad na granici i sigurno da ćemo u narednom periodu raditi u stvari više na promociji i plasmanu onoga što već imamo ovde ka publici koja je turistička u stilu razvijanja ovog i kod, mislim, uživanja u ovom prostoru, a to je upravo to, ako dođeš na Palić i možeš gledaš filmove ceo dan na Paliću, onda je to stvarno filmski festival Palić, to nam je cilj. Filmovi su tu, uživat ćete, možda ćete biti iznenađeni sa nekim od naslova, ali po prvi put mogu da kažem da smo selektorski tim, Sabor Stolna i Petar Mitrić, Nikola i Nikitin i ja uspeli da dobijemo ono što smo hteli da vam pokažemo, tako da nadam se da ćete deliti naše oduševljenje i nakon festivala.